Na smozi u Sremsku Mitrovicu kod njegovih drugara koji su, jesu reperi, izvini? Hip hop rap, jel? Dobro, sad ćemo ih upoznati za emisiju u prolazu, napravit ćemo priču sa njima malo da afirmišemo mlade momke. Da li ovi tvoji drugari slušaju ovakav vid muzike, odnosno narodnu muziku? Pa, pitat ćemo ih, tako je. Odlično, za emisiju u prolazu, evo, Milan inače čovjek koji radi u realizaciji u televiziji Šabac. Vodi nas kod svojih drugara da vidimo šta oni sviraju, da vidimo koju vrstu muzike oni rade. Oni će vam to već objasniti. Tako je, idemo. Preko livada do Mitrovice. Ti znaš gdje žive drugari? Znači dogovorili smo se, čekamo se na centru grada, aha, gdje ćemo raditi intervju. Čekamo do centra. Check one. Ja, da te sam praviš, je, rabiš. Bitanke na travi, je, rabiš da mada fuck. Dolazi mi kuda koji zove te kamenjan. A ti pali skitaj, u svakoj veni nosim kamenjarski gang. Nisam crve b***o, ja sam nacist, nisam plan. Snaga moga klasa, ne možda se meri. Sad znaš da sam jači, zato čuti i ne s***. Ispadam iz pekarima, teška nije mekar. Ime veze kao kapi, i sada teče reka. Snažan tala strapiš, bila sada masu budi. Zbog prozirki i stavova, ko ti ne nas ljudi. U rabis pablo ušo, neka svakno zna. Sad smo lapni skrindo, torzo tebra gasina i ja. Dolazi mi skuda koji zove te kamenjan. Dolazi mi skuda koji zove te kamenjan. Ja sad dolazi mi skuda koji zove te kamenjan. Gde su svi brate i svi, svi su kao jedan. Ja sad dolazi mi skuda koji zove te kamenjan. Dolazi mi skuda koji zove te kamenjan. Ja sad dolazi mi skuda koji zove te kamenjan. Gde su svi brate i svi. Evo, poštovani gledalci, nalazimo se u Mitrovici, u Sremskoj Mitrovici i sa nama je, kao što je Milanče najavio, jedna fina hip-hop hardcore grupa The Rubbish. Inače, evo, sa moje leve strane, sa moje desne strane, izvinjam se, ne znam koja su strane u pitanju, to je zato što smo u Mitrovici. Sa moje strane, molim vas, predstavite se. Goran Novaković, ili ti umetnički ime Torza Tebra, inače vokal u grupi The Rubbish. Vi mada damo? Flanjak, Ana, gđa tebra. Džak, dobro, odlično. Vi mi se predstavite. Maksimović Tamara, devojka. Devojka, dobro, ili kao PR? Da. Da, može PR i... Dobar, Brnje, ili Torza, lapsus ili gringo. Dobro, svi nešto pravimo lapsuse ovog trenutka. Ali... Da. Evo sad, ko će od vas da mi objasni malo kakva je to vrsta muzike, mada znamo svi. Evo, recimo, možeš ti. Pa, ovako, znači, nešto iz početka. Grupa je osnovana pre neke 2 godine i od početka nismo imali neke velike ambicije, međutim kad smo vidjeli da možemo i da hoćemo, onda to se malo, kada kažem, otrglo kontroli. I već u zadnjih nekih godinu dana imali smo par nastupa, više ovdje lokalno nešto po Mitrovici. I spremili smo neka 3 demo albuma, znači nekih 10 pesama koje, ne znam, sutra da neka izdavačka kuća zatraži, možemo odmah sutra poslati. Sjajno. Sjajno, evo da pitamo tvog kolegu, kako je on pevač. Dobro, ko vam piše pesme? Pa zavisno. Nekad piše sam, nekad pišemo zajedno, sve zavisi od raspoloženja. Sednete pa onako, grickate recimo ovaj brazilski orah, brazilski tako, i onda, kako se zove, džiđa? Džiđa. Dobro, i onda lepo pišete, dođete do inspiracije. Da. Kako dolazite do inspiracije? Jel tu pomažu devojke vaše? Pa delimično da.
Zato što kada ispucamo neke teme, onda, ne znam, njih dve kaže, ajde napišite pesmu na, ne znam, plačete za nekom devojkom. Kako da plačem za devojkom kad imam devojku srećan sam? Aha, dobro. Kao, ajde, raskini samo i pa ćemo onda. Da. Posađamo se kao pa, da. Ili, ne znam, jednostavno, opišemo neko veče, na primjer, pesmu CMPK Žurka, onako opisujemo neki naš nastup i tako, to kako masa skače sa nama. Dobro, evo recimo dok traje sad intervju, hoćemo li trkom do ovog spomenika? Koji je ovog spomenik samo da ići? Više fontana. Više fontana, da. No, pa, dobro, trkom idemo do tamo pa nastavljamo razgovor, može? Može. Ajmo brzo, 3-4 sati. U svetu biznisa najvažnija je struka, sa matricom izvaljujem skila koma suka. Kada se svi kompletno krenu prati nas, ne brini za sutra, prebaci ti na nas. Čuvaj se ti žurbe, uspona i padova, na matrici uvek vrede radost radova. Ništa nije dobro i ništa nije loše, na freestyle petku šamar onda proše. Neke se bitke vode više puta, ja sam bez... Dobro, evo, nešto ste mi vidjelili što se tiče trčanja. Jel smo kod dečkog oraha ili zbog džidže? Na kraju ćeš mi objasniti šta je džidže. Za nas još je rano, mi imamo naviku da ustajemo negdje oko 30 godina. Zadnje vreme. Pa morate ustajati rano. Da biste uspeli u poslu, morate jako rano da ustajete. Zna, to i mama kaže isto. Mama kaže, poslušat ćemo onda mamu i savete starijih. Recite mi ovako, gde ste nastupali? Za sada bilo je 3 onako nastupa koje mogu da kažem da su bila veoma uspešna, bilo je ovdje u ZKS, ovdje mi se čekio. Češće da se okrenimo, Da, na pored hotela Sizin, gledamo. ZKS je zadruga, zavod, samostalnog. Ne znam, Zavod kulture Srema, tako nešto, dobro. Skraćenica. I imali smo 2 puta u kafeu Zoki, zato što tamo je ok prostor i svi znaju ideje i gazde uvijek ispada ok prema nama. Napravimo lepu pogodbu, da on bude srećan, mi budemo srećni, kraju se ispadne super. Pozovemo neke svoje drugare, isto lokalne mitrovačke grupice, kao što su NTT, SM Crew, Full Line, pošto ima više mitrovačkih grupa, i ok smo odnosima. Dev22 naravno da ne zaboravim i onda tako svi se skupimo i svako nastupa po neki sat vremena i na kraju to bude neki program od, ne znam, 4-5 sati. Za neku, ne znam, bizarnu ulaznicu od, ne znam, 100-150 dinara, to svi se super provedu. Dobro, i imali zaradu tu? Teško, radimo samo na cugi za sad, nemamo ništa na da se izmjelo. Dobro. Dobijemo lukom. Samo bezbede im piće, nas, samo i to je to. 5-6 grupa, dobijemo 4 gajbe pive, to je to. O, pa nećemo to da forciramo, to ni slučajno. Pošto ja, strogi... Dobijem 4-5 gajbe sokića. Sokića može, ja sam protivnik alkohola, tako da... Nije to u redu, pa i vi ste mladi, šta vam to treba u životu? Nikada ne treba, naravno. Nikada, tako je, dame. Evo, dame su tu da vas kontrolišemo. Da, može. Ustrojili su nas. Reci ti meni samo, kakvi su tekstovi? Jaki, mnogo jaki. Ja možemo da čujemo pa, što neku pesmicu. Na određenu temu, jedna od vaših hitova. A za hit lupam, dolazim iz kuda, šta znam. Čekaj, dolazim iz kuda, kulturno-umetničkog društva ili... Dolazim iz kuda. Dobro, ajde. Ostao sam bez muda. Dobro, ajde. A dobro, tako moramo da očekujemo takve stvari od hip-hop grupa, ili da? Ja. Tako je nešto i u tekstovima. Pa ima i prozivke, lupam na stranu vlastima, na stranu Murijena, lupam za cure, ostavila me, ja sam plaha, seko vene, šta znam. Da. To nećemo stvarno, nego samo kao u pesmi. Da, pesnička sloboda, naravno. Naravno. Dobro, ajde malo nam reci sad neku lajnicu, a? Da. Šta sam mogu, kao, dolazim iz... Ne, u stvari, ajde, izvini, dok se ti ne sjetiš, idemo trkom do, šta je ovdje zanimljivo, do tobogana onog, može? Ali trkom, pazite. Ajde, tako, ajde! Ajmo, Da napišem. Sad.
Pa ne moraš sad ali, evo za 5 minuta. Sljedeću pesmu radimo za vas. Sljedeću pesmu može i to će biti hit verno. S obzirom da su ovo videli gledalci. Da, teme da. Eto teme. Da čujemo pesmu. Ajmo jednu staru, ovako zove se Strah i počinje ovako. Sad ću ja recitovat, neću da ono repujemo ono. Strah me kad ujutru se budim, kad oči otvorim, tada ludim. Bojim se da mi nešto s leđa ne dođe, da mi nešto munjevito ispred očiju prođe. Od rođenja se bojim totalnog mraka, bojim se također prvog jutarnjeg zraka. Kao ping, pod strahom ja se topim, ne mogu poštenu rečenicu da sklopim. Doktor je rekao da je sve to u mojoj glavi, ja se spas našao u lekovima i travi, dalje mi isti mrkli mrak prestravi. Sam mi je spas, te sme biti na javi, nakljukan drogama da zaspim, sad pokušavam. Svim cimovima zdravlje sada narušavam, sa strahovima ja ne smem da se suočim, samo njihovu grozotu mogu sad uočim. Da se povučam u kutak svoje sobe, da uzmem još malo od ne dobre robe, da se uradim, da se onesvestim, da nemam tripove, dok se ne osvestim, da barem na tren od njih pobegnem, da ne stanem na tren, da odbegnem. I tamo jas, dalje, dobro, dobro, sada ne stvaram. Dobro, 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 okej, okay. Idemo trkom do ove kupole, možeš? Opet trčimo. Ajde, što je bilo? Ajde, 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 mnogo sam jak, mnogo sam jak, mnogo, mnogo sam jak, mnogo sam jak, mnogo, mnogo sam jak, mnogo sam jak, mnogo, mnogo sam jak, mnogo sam jak. E, pazi ovako, sad, postoje li nekakvi konkursi gde se javljate i slično, kao recimo Celina, kao vaša grupa, Rubbish to Rubbish, u stvari, da? Postoje li neki konkursi? Ima. Postoje. Ajde, sad smo šta trenutno prijavili, ima Hello Music konkurs za neafirmisane bendove i tu smo se prijavili s pesmom Dolazim iz Huda i tu će biti sad svako. Ma 5 mjeseci traje konkurs, svakog mjeseca na kraju izaberu jednog i oni će biti kao u finalu. Sad šta pobednik dobija, to još nije objavljeno. A prošli put je bilo na nekom isto tako Hello konkursu, valjda pobednik je dobijao nešto, visokobudžetni spot. Da, i 5 pesama. Tako nešto. Bili ste ono na B3O, što se bijeli. Da, to je sve namešteno. Aha, ima namešteno. A dobro. E, a ja sam čuo da ćete vi napraviti jednu vašu organizaciju. Evo je to preko nevladine organizacije nešto manje, vezano za... Manje više našo, to je više, kako da kažem, skup ljudi koji su kao mi, jednostavno sa velikim ambicijama, ali to u Mitrovici jednostavno ne prolazi. Hoćemo da napravimo organizaciju, znači nevladinu organizaciju koja će se baviti organizacijom kulturnih dešavanja u Mitrovici. Znači, od književnih večeri, izložbe slika, pa eto i do hip-hop i nekih rock nastupa itd. Aha, to je zanimljivo. Znači, vi kao grupa koja vodi hip-hop, je tako? Koji ste hip-hop, ipak ćete se bazirati na kulturna dešavanja, znači sve ćete obuhvatiti vezano za mlade. Da, da, da. Nebitno, ne znam, ako moji drugi imaju rock grupu, ako mi je drug slikar, svi ćemo jedni drugima da pomažemo i jednostavno samo malo ovoj Mitrovici da živim. Tako je, to je dobro. Ne zove džabe Sremska mrtvaja. Uuu, bre, morate vi to podići malo na neki viši nivo. Vi ste mladi i trebalo bi to da uradite, neko mora. Tako je, u svakom slučaju. Mi ćemo se potruditi. Potrudite se, hoćemo da pričamo o vašim planovima, ali da trgnemo do sat. Može? Može. Tri, četiri, sat. Okej, ajmo. Ajmo. Idi na lepa ta lepo vino, vodit ću te turo sa mnom u kino. Sicilijano, džakuzi, kakone, na smarketi uvek. Kakvi su planovi vaši dalje? Pa planovi su da dobijemo što veću medijsku podršku. Znači počeli smo, kako da kažem, neku revoluciju. Znači dosta nam je da sedimo i tapkamo u mestu. Nego konkretno smo počeli ove godine da radimo neke malo veće poteze. Vukli smo veze preko svih medija, evo sad i vi nam pomažete, hvala. I pomogle su nam Sremske novine, moram da ih pohvalim, najavili su nam zadnji nastup i poslije nastupa, nedelju dana, objavili su članak o nama gde su predstavili grupu i uradili su, kako da kažem, mali rezime našeg rada do sada. Planovi za budućnost, pa to su da nađemo sad manje više sponzora, samo nam trebaju ljudi koji imaju dobru volju i koji hoće da sarađuju sa nama. Ja mi smatramo da nama samo treba dobra prilika, ako nam se pokaže, ne znam, ako nam se ukaže dobra prilika, mislim da ćemo nas dvojica to da iskoristimo. I treba nam
Pa dobro, sad manje više ovi konkursi, to svako... Dobro, pokušavate preko interneta, tako da... Ali manje više to treba nam izdavačka kuća koja je zainteresovana da stane iza nas. To je bitno. Dobro, imate li ovih dana neke nastupe možda? Pa sad ne, zato što zakupljeni smo to oko organizacije tog našeg kulturne skupine. Da. A to će biti negde polovinom decembra sve gotovo i onda ćemo da napravimo onu veliku žurku ovde u Mitrovici. Mislim da će biti u klubu Kazablanka, negde polovinom decembra bi trebalo. I onda ćemo i mi imati nastup, a osim nas i svi, znači, ljudi koji su uključeni tu organizaciju. Dobro. Zvaćemo vas, naravno, da dođete. Dobro, grupa Drabiš, hip-hop Drabiš, tako? Da, nisam urešio. Samo mi odrecite još jednu pesmicu. Još jedan vaš hit, može? Ja, ajde, dolazi iz kuda, šta sad je? Ajde. Dolazi iz kuda je trenutno hit. Kad će već jednom duplo ću ti vratiti, ako si, znači danas sutra ćeš mi platiti. Neću da se raspravljam, polemiku ću zvratiti, ako ne znam rečima, ajmo se pomlatiti. U teretanu ne idem jer previše sam ja, kad sam ja sto kavijar kao norišta. Ovde sve je istina i ovde nema laži, ako imaš nešto protiv oči to mi kaži. Ja sam ovde boss, ja sam kamenjarski džemi, suga jer ne vidiš ebe već sve na tren. Opu mladno slava nisu nam na pravom mjestu, već kolica i brzina da potepamo cestu. Bla. Kamenjarski džem. Dobro, ko je pisao to? Obojice, da. Sednete, napišite pesmicu. Pa, dobro, fino. Dame su apsolutna podrška vaša. Da, totalno. Znači, i oko organizacije i podrška, moralno. Dobro, razmišljate da njih uključite, da pevaju nešto? Ne, one samo bacaju grudnjak i gasi. Potrebno je to, sad kupovati, uložiti. Da mi diža masu tamo, da mi smo obično u prvim redovima, onako kao slikamo, skađamo. Fino, šta bilo. Ljudi, ja sam zaboravio torbicu tamo, ajde trkom idemo do opet fontane, pa ćemo da vidimo da završimo priču. Možemo? Ajmo, trkom! Ja sam Brnja, motherfucking gringo. Labi se ponovo izvrnuti tigo. Sa bum bum matricu na scenu stigo. S jakim tekstojima mikrofone kido. Samo li me čuna šta misliš o nama. Da je ovo šak bio bi žrtlovana dama. Dobro, evo tamo je torbica na onoj kupici, niko nije uzeo. Ovde u Mitrovici to ne može da se desi, pretpostavljam. Mali Gradić, slaba dešavanja, generalno. Da. Slabo, vi ćete nešto pokrenuti, to ja se nadam. I verovatno ćete imati maksimalnu podršku i od strane opštine Sremske Mitrovice, što je najbitnije, je li tako? Pa da. Zakucat ćete njima na vrata. Pa da. Je li tako? Sad ćemo čim osnimo tu organizaciju, onda ćemo tražiti i finansijsku i moralnu podršku. Tako je. Da nešto se dešava, da živi grad. To jest. Da živi, neka nam živi grad. Dođite u Šabac slobodno da gostujete, napravit ćemo vam dogovorimo što jeste u kulturnom centru kod nas. I za kraj, šta ima zanimljivo još da kažemo, ako smo možda... Da se zahvalim vama što ste nam izašli susret, eto sada što ćete da nam pomognete na ovaj način. I ostalo je da vas pozovemo da dođete polovinom decembra, javit ćemo još tačan termin. Biće ta velika žurka, nešto bit će bizarno ulaz do dinara ovde u Mitrovici. Da kažemo svima, eto, koje je zaintrigirala ova priča o nama, da mogu da posete MySpace naš, znači www.myspace.com, kroz Drabiš Srbija, posetite nas, čujte nas i ostavite neki komentar. Imate vaše demo snimke? Da. Dobro, planirate li možda neki spot da radite? Pa da. Pa imamo u planu sad to, ali to je sad već pitanje o tom potom, treba li love za to? Treba vremena, da. Dobro, naći ćete vremena u samom slučaju, da bi bilo para. Da. To je već pitanje o tom potom, to kad budu malo stali na noge, za sad je to još rano pričati. Odlično, ja se zahvaljujem. Mitrovica je mnogo lepa, drago mi što sam vas upoznao i nadam se da ćete uspjeti u vašem poslu, posebno u onoj organizaciji koju budete napravili, pa vezano za kulturu i sve. Mi se vidimo ponovo, dragi gledalci, bilo je ovo za emisiju U prolazu i grupa Drabiš, slušajte i hip-hop, hardcore, samo za vas. Dosta mi je svih vas gore koji ste na vlasti, jer je svakog dana gore vama vrćina zemasti. Sada ćete pasti, ima mnogo ludih kao ja, da se sprema revolucija, već sigurno se zna. Hiljade ljudi ustaće i čuće moj glas, ponosno kroz borbu izvojevat ćemo spas. I dosta mi je svega,
gotovo je sve, sada diže se, sada naša revolucija i dosta mi je svega. Gotovo je sve, sada diže se, sada naša revolucija i dosta mi je svega. Gotovo je sve, sada diže se, sada naša revolucija i dosta mi je svega. Gotovo je sve, sada diže se, sada naša revolucija. Ja više sam stari član, ja sam sad kao dan. Ja nisam jedini, ko već seba nje sad. Ja sam vanica koja vatru ovde pali, jer ovi gore za mene su više su mali. Hrabro kor natam, jer znam da ću na vrst ići. Adrenalin utara i prašina će se dići. Sad ćeš da vidiš da moje reči nisu blage i da lomim kosti, šamara mi se snage. Sruši mi se jedne jer je postojao zbog.